Sad moramo šaku dati kao. Šta moramo dati? Baš koliko? Ko za napast ne. 6, to je kao. Pa, evo, samo. Ja ću prvi. Steme meni. Ja sam ga drolo, nisam puštio se i prošli. Dobro, mali svet. Mali sve, pun radosti. Nisam znao da ima ovog Staromira Kojića. Kaj ćeš? To je samo minus. Jedino zajedničko mi da su dali. Ali nije. Loše, ne možeš do vate doći, jer je level 2. Normalno sam, perfekt. To smatra. Molim? Činko, manj. A, ne smijem suha. Vrlo sretjali kolega. Čekaj, dodao si šta? Okej. Special sam. Vodu. Vodu. Može. Voda je za pravi. Ajde. Mi tu promoviramo healthy life. Stori moj, ja sam pijanac, ja ne znam o čem ti pričaš. Bio si pijanac. Nisi. Kako se uzme. Ne raše ni cveće u našoj preduzeći. Ja. Padro. Target vat. Dobro. Stand by me. Efekt Zephyros. Jedan, dva. Ne gubim nije. Okej. Ne To znam. vratiš u ruku. Da, i onda ću opet aktivirati. Je li to kao po karti ili? To je soft one split turn. Znači, kad sinkroš možeš vratiti, jel? Da, ili izbenišano ili izgrijeva. Da je bacao grave i postaje taj level. Ne možeš čekaj. Čekaj, da vrati ući kartu. Ajde. Kaj ti ima? Osim loši kartu. Čekaj, šta si sad napravio polako? Njih dva. Sorry. On je šta, level 2? Level 2. Teško je. Na silu, frenda. Znači, 8 i 2. Da. Ne bira. Peti 200 i 1600 je puno. To nije baš idealno, ali nije nikad katastrofalno. Link 2. Da ga popa. Okej. Target Boreston. Jesi ti soft one split turn? Neka. Jesi vraga. Kada aktivira monster efekt, gubim. Hajde, zašto sam znao nešto? Gubim life. Gubiš 700 life-a, da. I kad ima 4 countera, popa field. Zašto nisi znao? 3 i 200. Ja gledam. Da. Recimo. I mogu ga, ako ima counter, mogu ga štititi sa ovim. Aha. Ajde. Od distraction, jel? Da, da. Au, nema ga. Inherita. Znači jednom podzati mogu pokazati jednog Ritual Beasta i onda dodam iz deka Ritual Beasta drugog tipa. Znači ako pokažem Psychica, dodam nešto nije Psychic. Okej. Tek. Mi moraš pokazati kao... Nije bit kost, ne. Nije. Ajde. Aha, dobro. To! Kralju! Jel je silpa? Silpa! Skuhaj ga, sine! Normalno sam. Daj se možda zgazi kulju, daj. Ček da meni 6 deka. To je bullshit. Targeta, gubi 700 napada i negiramo efekt. Jel sad gubim 700 ili? Da. Regain control. Dva rigej. U jednom podu. Jel vidiš ti to? Kao je ovo klip spao. 3. Bukovina. Da Bog da sve najgore izvuku. I te katastrofa. A on je Thunder.
A ovo psychic dodaje, odnosno samo ne. Samo, teleport. Čak čisto. Koliko smo rekli da ovo obrana ima? Glup sam, 3800. Čekaj što ne. Ja sam sebi to u ruku uzeo. Super, to mi nije OPT, je li tako, ajde opet. Znači, onak ima counter, ti ga možeš braniti s ovim, jel? Da. A šta to znači? Skineš counter? Da, skineš counter i neće biti uništen tako. Ali to je jednom po potezu. On može uništiti sve, jel? Da. On mora i tvoje karte uništiti, ili? Da. Ali ovo se može, ne znam, recimo, ne mogu njega štititi jer se on mora tributati, ali mogu njega recimo štititi od tog distractiona. Ne znam da mogu njega. Ne, mora biti Dark Monster. Ohoho, šta će to biti? Ne, šta radi onaj uz spell ultra? Efekt za search. Vratim, znači targeta nije tvoje. I searcham. Njih vratiš u grave. U grave, da. I searchaš. Searcham Ritual Beast. Može. Da. Može Goldrake. Ali baš kartu bilo koje, ne monstera. Ne, monster. Nice. Ajde, To je condition, jel? Koje? Samo ne condition. Kada ga možeš tako izvati. To je fusion, da. Kao contact fusion. Lara je free samo. Može? To je chain 2, ovo je chain 3. Kako koliko? Pingvin. Da vratiš sad. Sure. Onda rezolucija dobije taj counter ili? Da. Okay. A na rezoluciju, da, kad se chain resolve, onda ono. Ali to recimo, to ti ne pali taktiku. Da, To je- kužim. Ovo može i njega braniti, jel? Ili samo ono s counter? Ne, znači Dark Monstera mogu braniti. Aha. Znači na taj sam. Gledam 5 i... A to je efekt, jel? Da. Ima neki cap za counter ili ne? Nema. Nema. Zato dobro uvijek ima dva. Tigrat ću da switcham, znači mogu switchati jednog monstera iz napada obrane obrane. Target. On ima 2400. Njega. Baniša se, targeta kartu na face up na fieldu i uništi. Ajde. Znači, to je efekt ovo. Da. Onda se to neće resolvati. Ako ubiješ to neće. Da, to. To bi bilo. Mislim, meni bi bilo lakše ako ćeš ti vratiti. On nema On je igraš. Oho. Srča nemesis. Jedna seta. Može. Ma neću nakidati. Pa ne znam, pa ono igra još 500 efekata, ubijedio se. Gdje je Kalioga? U ekstri, Petre. To nije efekt. Ne. Efekt za srč. Sure. Koliko sam izgubio onda? 4900. Da. Ne, Pa dobro, ne da mi se ću me igrati. Kako jede njega, ajde. Dogovorit ćemo se, Dominiče. Kaj si, Carke, nisam gledao sad. Gledao sam prot Ok. s flagom. Ajoj. Najebo se. jedan plus jedan. SP efekt. Nešto. Čekaj. To je quick effect. On se tribite ili kako? Da, on se tribita. Ok, da ga pošalju u grave. Target. Efekt da targeta njega, da ga protekta. To na rezoluciju vjerojatno.
valjda. Znači, Da, 1, 2, 3. to se ne aktivira, to je samo kao instead. Aha, okej. Znači, ja mogu chainat, SP-a ću chainat da banišam. Pička mati. Ovo bi isto uništeno bilo, jel? Da, ali Chainat ću SP-a i da banišam Revirova. dobro. Aha, uzao sam si ja kao bojem. Izvoliš kao bojem. I to uništava, jel, destroy? Da. Ja mogu Solarom obraniti to kao. Aha, cool. Hiti se iz ovog i... Isto instead, možeš. Ja. Hih. Fire. Wind. Spellcast, blast spellcast. Effect Dark. Uništeno. I sad ne može do kraja svog podza spašati samo na Darkove. Battle phase, napad. To je 5? Ne, to je 4900. Isto kod ti. Bro. Ne, možeš. Ja ću prvi. Ajde. Bez tuče. Može ven pazi. Drugi su ovdje. Ajoj. To je jedan. M by main. Briši suva da nema upada se sve. SPMP. Je. Tako krenuo. Da. Biće grčevit teško. Ja vjerujem to. Srce. Jep. Ovo je decision making. Ok, može. Obojice slabiji, jel? Kako sam ti sad lijepo karte pokazao. Normal samo. 1, 2, 3. Da. Što se rezolvat, prvo ide ovo. Aha, ovo moram i onda ću morat njega dodati jer sam igrao, ne veze, ajde i... Ali još neki ne. Malo smo sad isplusali, ja mislim. Baci se u Grave, aktivira Feather Whirlwind. Dobro. Naravno da imaš grova, naravno. Naravno da imaš. Prešao sam. Ajde, još priča, ajde Što smo još rekli da priča. radimo? On baca sebe plus nešto da se dođe do level 8 u Grave i kako se zove, zove zmaja. On mora zvat zmaja, baš zmaja. Pretty good. Sure. Ajde chain, ajde chain, ajde chain. Ajde. Dobro. Target letter. Ovo ću ga dobiti. To nije dobro, čekaj, ne smijem to napraviti. A ne smijem, dobro. Mislim da ću uvući, ali nešto tu. Vidiš. Special sam. Kad je monster od više od 2000 na fieldu, zove se, prizove se. Zepnos. Da. Kurac. Kako sam ja glup. Ne, neću sad, nema veze. Sad ću morat s njim ići. Odvratan si. Trebaš samo znati. Trebaš znati. Oko ovo treba još ikat, ovo sam dođe. Jedno.
Aha, on se aktivira prvi. Jer je Raid Knight i Raid Raptor. Dobro. I on će setat ovo. Tu. A on će dodat u ruku sad. S grupačima trebaš na. Ne može se. Isto to izbeli. U Sisi nema lijeka, ti kravicu bez mlijeka. To je to. Mečik. Isto to rekao je lepo kako uvijek. Daj još jedan, kako si rekao? U Sisi nema lijeka, ti kravicu bez mlijeka. A daj je dijan. Aha, moću ga vratiti, dobro. Pa ne znam, evo dalje. Sam igru njega, jesam. Efekt ovog doktora. Ok. Samo na se, odnosno ne samo na se, nego samo na njega i onda predsjedača tu. Efekt, da ne mreš do kraja mog poteza igrati efekte. Efekt. Da. I onda idemo u... Sad 30 od kamere je biti kamera. Relevant. Šta još imam? Ću igrat ovo. Realno. Mislim, neću sad miješati kao, ajde, trebao sam prije, ali nešto izvedi. Čekaj, se mogu vraćati samo u tom fokusu. Da, quick break. A dobro, trebamo nešto aktivirati. Da, Kaliuga će sjest. Ne. Ja prvi. Malo. Može. Rezolucija. A on je Nepalac. Šta je? Ne, Indijanac. Ovo samo. Ovo samo. Pekano. Čekaj, mogu njega negirati? Kao da ima viš ekstra normal samo. Pa, možeš probati. Ali, ne. Sure. Ok, ajde. Dobro, normal samo. I njega si mi rekao, on sviče kao... Beniša iz deka. A on Beniša iz deka, direktno to... Nije ti vrat, udari ga nož. Da. Neko mi je spilo jedan lice. Da? To ti Zoran prenio. Joj, imam ja. Jedino ti usijaj. A jebe, imam do sebe da stavljam. Znači, efekt da Beniša. Aha, sad si kao kad se... Jel možeš ovo opet, ali... Koje? Ovog, vraga. Jel mogu opet Da, njih kontakt? mogu samo na koliko hoću. Oje, ajde, može. Njih samo jednom podu, mogu biti baš samo na nikao. Aha, tako. Ajde, daj mi je već. Baš ga ne želim da prođe. Šta ćemo? Nisam trebao je, zašto nešto staviti? Sam pustio da se... Šta možeš? Ja bi da se desetno. Lara, Ona se na samom. Ona kad se makne se pali. kad se Beniša zapravo. Da, kad se meni što to pitam. Pa je ovako. Neću Laru. Može? A? Jel može? A nećeš Laru, što ček sad se onda palio? Ovo. Da, Laru neću. A ovo se pali na samom. Ne, to je. Možeš se vratiti u ekstru da vrati jednog iz Beniša. Ajde na samom. Treba sam prije, sad je veliki toke. Koliko ima na obranu?
I sad... 1900 obrana ima. Vara je feš. Doći te ono. Ne, imaš da, ja mogu uvijek cijeli podcast. Vara je feš. I on još igra. Očito. A kad je imao 15 ketra, ne vidim. Ja sam totalno zaboravio da si ti pod rolom, ali dobro, ajde, budemo analizirali poslije. Link Spider. I to igra. Kad jela ulti. Možeš se vratiti u ekstru i samo na Ritual Beast, Spiritual Beasta i Tamera izbeniš. Bro. Jebote pas. Nema meni. Bro. Igra. Onda. Šta mi to vredi kad imam sve da A-face. A, B, C i 30 repova. Je to nakon ili taj cijeli bod? Vara je Da ima neko ono... Može. 1, 2, 3, samo na 4, 5. Nemaš šta protiv rekao. Jo, ništa. Evo, čekaj, još snima.